Dakle, oni su naumili da idu u tom pravcu. Da kažu ovo je od autoprevoza, ovo više nije gradsko i danas donesu tu odluku. I sutra veče, preko sutra, dan po dan, da uzimaju auto po auto, toaletovaju ovde javni, sklanjaju auta, bilborde i ostalo. To nije dopustivo. Rekao sam da smo spremni razgovarati, ali ne na način sile i ucjene. Ako je to tako, to neće biti. Neće! I da ne čujete. Možemo razgovarati, ali po cijenu. Pita mene onaj tamo Čiko, sudski izvršitelj, kaže ko je ovo naredio. Rekao ja. I tako je. Ako treba meni krivična, ako treba zatvor, šta god da treba, ja idem i baš me briga. I mi s tobom. Jednog dana znam da će biti upisano da smo uradili ono što je naš posao. Pita on mene, otkud vatrogasno auto? Pa rekao, ljudi, vidiš li požare u Grčkoj, može izli za sekund ovde u parku Petar Kočić, pa da doleti. Kaže on, ko je izdo nared? Pa rekao, ja ću sad. Kaže, treba što prije. Rekao, ja izdam sad da upišem datum ranije. Kad su oni bezobrazni, možemo im izliti. Nema straha. Borba je imperativ. I život svaki dan nosi izazove. Ko sme, taj može. Ko ne zna za strah, taj ide naprijed. Uvijek je bilo. I tako ćemo zajedno doći do cilja. Moramo pričkati još malo. Ako je kome vruće ovog šmrka, poskućemo se. Ali ostajemo. Jel pošteno? Pošteno. Idemo dalje. Bravo, majstor.